Pa dobro, mislim, teška utakmica, mislim da je bilo dosta dobrih stvari, da eto, velika šteta što nismo pobedili, pošto mislim da smo bili bolji i eto, kažem, dosta pozitivnih stvari, ali isto tako i neke negativne stvari koje bi možda malo trebali da ispravimo i bit će to kako treba. Koliko je problem činjenica da smo sa dve ozbiljne ekipe u ovoj grupi zabeležili dva poraza i dva remija, da ih nismo dobili, Ukrajina i Portugal idu dalje? Pa dobro, jeste, ali mislim da smo u utakmicu trebali da pobedimo, da smo zaslužili pobedu, tako da nekad i kad ne pobediš, ako igraš kako treba, onda da mislim da je to okej. Čeka nas Norveška kao prvi meč u baražu i to tamo u Norveškoj. Koliko znaš o Norvežanima, koliko si ih video? Pa znam dosta, mislim da imaju dosta kvalitetnih igrača i da igraju za jedno 30-40% bolje kod kuće. To je jedna utakmica, teško, ali eto, moramo se pripremiti što je bolje za to i eto, nadamo se plasmanu, iako znamo da neće biti ni malo lako. Šta misliš, šta bi trebalo promeniti ako nešto treba menjati? Pa dobro, to ćemo mi između nas da analiziramo i da vidimo šta i kako.